pošteni gledalci, kako šaramo malo voćarske teme, malo ratarske teme, ali u svakom slučaju korisne teme za sve koji nas gledaju. Imate svega da vidite u našoj emisiji, vrhunsku ponudu, vrhunske stručnjake, ljude, apsolutno sve. I sad smo stigli upravo do toga. Kompanija iz Francuske koja se probila i genetikom i kvalitetom semena, a i naravno ljudima, ko sad, sad ili nikad, kako mi to kažemo. A sa nama ovde je gospodin Lukin, diplomirani inženjer, stručnjak ko sada ovde u Srbiji. Gospodine Lukin, ko sad je napravio i sa suncokretom i sa kukuruzom, najviše naravno sa suncokretom, ali i sa kukuruzom, veliki proboj kod naših ratara. Brzo se to raširilo. Recite nam šta će biti, evo, pošto u ovoj emisiji predstavljamo prosto šta ko sprema za ovu godinu, šta ste vi spremili za ovu 2017. i za novu sezonu koja dolazi? Uroše, poštovanje vama i vašim gledalcima. Ja vas pozdravljam ispred KOSAD-a, ispred našeg tima. Došao sam sa vama da podelim informaciju da je KOSAD spreman za prolećnu setvu, za nadolazeću sezonu. Naš tim je bio na terenu tokom prošle godine. Praćeni su naši hibridi kukuruza i suncokreta tokom cijele vegetacije, kako u ogledima, tako i kod proizvođača u direktoj proizvodnji. Informacije su jako, povratne informacije su jako dobre. Ljudi su zadovoljni sa visokim prinosima, niskom vlagom kukuruza, visokim sadržajem ulja kod suncokreta. Hvala im na ukazanom poverenju i trudit ćemo se da ispunimo njihovo očekivanja i naredne sezone. Naravno, smo spremili neke nove stvari za ovu sezonu. Pre svega, imat ćemo jedan kontingent tretiranog semena kukuruza, insekticidom. Naši najudarniji insekticidom, dakle. Tako je, insekticidom i insekticidom koji je rađen direktno u Francuskoj. Dorada je rađena tamo i tako seme je stiglo direktno na našu državu, to jest u naše zadruge i apoteke. Da. Samo da napomenem jednu stvar. Francuska je možda pre 10 godina zabranila imidokloprida ili kako god. Oni već 10 godina imaju iskustva u tretmanu insekticidom bez tih stvari o kojima sada ne ulazimo, da li su opravdani ili ne. Ali u svakom slučaju, Francuzi imaju veliko iskustvo, je li tako? Tako, imaju veliko iskustvo. Znači, biće zaštićeno insekticidom. Biće određena količina lubazi, oneli, naši udarni hibridi. Ali samo neki hibridi, lubazi i oneli. Da, naši najprodavaniji udarni hibridi, takođe i novi hibridi. Želeo bih da istaknem dva nova hibrida koje će biti ove godine u prodaji. To su Pinky, FA grupa 430 i Infini, FA grupa 530. Hibrid. Kako ste rekli Infini? Infini, to je grupa... Novo nešto, da. Novo nešto, FA grupa 530, hibrid koji je falio oko sadu, hibrid koji može se bere i u klipu. Napokon imamo odgovor i za proizvođače koji kukuruz skidaju isključivo u klipu, naravno može i u zrnu. Pored toga, suncokret, ono što ste malo prepomenuli, također pratimo nove stvari. Spremili smo dva nova hibrida pored naših standardnih Durbana, Imperije, Fušije. Imamo dva nova hibrida u Clearfield sistemu, Marbella, novi hibrid koji će da u narednim sezonama nasledi našu Imperiju, popularnu Imperiju, i Europa, novi hibrid i nova tehnologija, Clearfield plus tehnologija. Prvi u Srbiji. Evo, ja odmah da vam kažem, prvi ikad koji smo videli prošle godine, ne znam da li on je registrovan od ove godine ili od prošle godine. Od prošle godine, ali... E, mi smo ga snimili, znači ove godine, to su videli i gledoci te snimke, to se odlično pokazalo i to neko zemljište bilo, ja mislim, da li peti ili šeste klase, ali... Tako, šeste klase, hibrid koji je dosta adaptibilan, ima dobar prinos i, kažem, u potpunit ćemo našu paletu sa novom tehnologijom, imam odgovor za sve poljoprivredne proizvođače, za sve njihove zahteve i prohteve. Bitno je da spomenem, kao i do sada, seme je iz uvoza, seme je već stiglo, distribucija je krenula, proizvođači mogu da očekuju u narednim danima prve količine u apotekama, u zadrugama, gde se već snabdevaju sa semenom i ono što je takođe bitno naglasim da su cene ostale na nivou od prošle godine. Jedan razuman nivo cena, pristupačan za proizvođače, kvalitetno seme, uvozno i ono što je najbitnije visoki i stabilni prinos i kukuruza i hibrida. Ja, i kontrolisano i zaštićeno u Francuskoj, tako reći. Tako je, nema ništa da se otvara u Srbiji, sve je upakovano, dorađeno u našim centrima u Francuskoj i tako stiže na naše parcele, to jest na parcele naših poljoprivrednih proizvođača. Veoma interesantno. A cene, kažete, ostale su iste? Cene su ostale iste. A za ove sa insekticidom se nešto doplaćuje? Naravno da se doplaćuje. Ali nešto malo? Da, nešto simbolično. To će morati da vide u svojim, kažem, apotekama, zadrugama, gde već semena nabavljaju. Ali, kaže, bitno da istaknemo da su semena uvozna, da tu ništa nismo menjali. Proizvođači vole francusku doradu i trudimo se da im tako omogućimo i u narednim sezonama da imaju kvalitetna semena i dobre hibride. Da. Pa možemo kažemo da će to biti novi hitovi. Dakle, Imerija, Imperija, to je jedni hibrid sa dva imena.
ali toliko je dobar da mora da ima dva imena. Tako znači, je. Ipak vi ima to, stiže nova generacija, stiže nova genetika. Je. Istraživanje je jedan od glavnih razvojnih činilaca svake semenske kompanije i mi smo velike napore uložili u to. Napravili dva nova hibrida, Marbella i Europa. Želeo bih da kažem da ćemo u narednim emisijama detaljnije o svakom hibridu, istaćemo njihove rezultate, dobro su se pokazali u ogledima. Uvozna genetika, 100% seme tretirano u Francuskoj, pa eto, na vama je da izaberite. Hvala još jedan put, gospodine Luki. Koristi informacije, kao što vidite, svega ima, apsolutno. A sada, naravno, važno je dobro seme, dobra obrada, agrotehnika, ali šta je sa đubrenjem? Evo, baš pričamo u nastavku emisije o tome. Azotno đubrivo eliksir Zorke, amosulfan, postao je neizostavna formulacija u